Mi smo sa 1.927 miliona došli do 2,5 milijarde dinara. Ono što je nama veoma važno, svi zahtevi budžetskih korisnika su ispoštovani, ali ono što je možda još važnije jeste investicioni zamah koji ćemo postići sa ovim budžetom. Sa 13% koliko je u osnovnom budžetu za ovu godinu, ovde su investicije porasle na 20%, znači negde oko 500 miliona dinara. Mislim da je došlo na red sve ono što su mnogi građani čekali, svi oni zahtevi koji su mogu, nažalost da kažem, i godinama bili kod nas, i što se tiče urbane sredine, i što se tiče ruralnih naselja, sada su sagledani. Nadam se, ove godine ćemo imati puno posla oko javnih nabavki, imat ćemo puno posla oko nadzora, mi smo dodali i javnim preduzećima kao što su Komunalac, Vodovod i naša direkcija, pre svega za nadzor, da sve ono što uređujemo ove godine, uređujemo infrastrukturalno u pravom smislu reči, znači tamo gde je potrebna zamena vodovodnih kanalizacionih cevi, uređenje parkova i tako dalje, da sve to odjednom uradimo. Takođe, projektovanje u ovoj godini uopšte nije zanemareno, imamo mnogo projektnih zadataka koje treba da pretočimo u projekte i ja se zaista nadam da ćemo na kraju ove godine biti zadovoljni svime onim što smo uradili. Rekli ste i sami da smo usvojili izveštaj gradske uprave. Malo pre sam odbornicima rekao, gradska uprava jeste prva tačka gde se građani i druga pravna lica gde sreću državu, zato je stvarno potrebno puno pristojnosti, puno pribranosti, posvećenosti. Gradska uprava zaista prati politički sistem koji mi predstavljamo i jedino zajedno možemo predanim radom da postignemo ono što je pred nama. Što se tiče daljih planova, na nama je da već od ponedeljka krenemo sa javnim nabavkama, mi smo dali sada osnov za sve to i pozivam sve potencijalne izvođače radova da prate portal javnih nabavki i da zajedno učestvuju u ovom velikom poslu.